Radovi na vodopadu na Crkvenom brdu su u završnoj fazi. Po završetku pešačkih staza do letnje pozornice i postavljanja stena koje će biti uklopljene u ambijent vodopada, preostaju takozvani fini radovi kako bi nova turistička atrakcija Vrnjačke banje bila završena do 5. jula. Odmah iza toga ide ozelenjavanje busnim travom kompletnog predela, a kao što vidite već se završavaju ivice i betoniranje staza, iza toga ljudi već spremaju kamen da oblože kamenom. Sljedeća faza je behaton, naravno gelender i rasveta, i time je taj deo posla završen građevinski. Ostaje samo da se pusti u pogon instalacija koja je već pripremljena za sami vodopad i da se taj prostor, da kažem, u paketu s ovim prostorom do 5. jula u potpunosti završi. Fontana kod vodopada, čiji su autori Dragiša Obradović i Blagoje Dimić, bit će izmeštena. Mi smo sa autorima ove fontane, ljudima koji su učestvovali u izgradnji ove fontane i same kreacije razgovarali. Sedeli smo za stoj, pričali smo o samom ambijentu fontane, s obzirom da smatramo da sada u ovom trenutku fontana je ovde nepotrebna, iako cenimo i poštujemo umetničko delo koje je urađeno, i u dogovoru s njima i njihovu saglasnost dogovoreno da se ovo kamenje, ovo da kažem umetničko delo, premesti u određenu zonu parka na zelenu površinu gde će se napraviti jedan postament i ovo složiti onako kako doliko kako treba, lepo osvetiti i ostati kao kulturno nasleđe Vrnjačke banje. Sem autora umetničke postavke u fontani, sa njenim izmeštanjem se složi i banjski odbor. Novina na ovom delu promenade, pored Narodne biblioteke dr. Dušana Radić, bit će i postolje za binu za sve koncerte koji će biti održavani u banji. Bina je 15 metara puta 8 sa mogućnostom proširenja po 2 metra na svakoj strani, i imat ćemo binu koja pre svega gleda na vodopad, koji će imati svoju formu, lepotu i oblik, i imat će kompletan ovaj prostor, pravi, znači trg, koji će moći da popuni sve posetioce, a da pritom upravo ove zone koje smo ostavili iza ovih budućih klupa mogu da budu zone kojima će šetači, one koji ne zanima događaj koje je trenutno tu, da nastave svoju šetnju do Snežega, čime nećemo prekinuti u jeku sezone promenadu na trgu, već ćemo omogućiti da naš korzo bude do Snežnika, ono što nam i jeste cilj i ideja, zato smo i uredili Snežnik onako kako dolikuje, i još imamo plan da radimo iza Snežnika poslednje prirodno utočište koje će biti u ambijentu slično parku, gde će biti na neki način i okretnica svakog šetača koji krene svoju šetnju s početka promenade pa do kraja promenade, a ona će se po nama završavati iza bivete Snežnika, gde će biti prostor za odmor, uživanje i vraćanje turista nazvati na svojim hotelima gde su smeštani. Uporedo sa radovima na vodopadu i promenadi, odvijaju se i radovi na rekonstrukciji Nemanjine ulice kod pijace. To je za nas jedna od najfrekventnijih ulica, ulica u kojoj dodirno mesto svakog turiste koji dođe, i mislimo da ta ulica treba da izgleda zaista reprezentativno, da ne može da bude u onakvom stanju da trotoari budu nekadašnji trotoari koji su izgubili više svoju lepotu, već će se uraditi trotoari od behatona, nešto slično kao što je šetačka zona promenada sa novim ivičacima i naravno kasnije preslačenje ulice. U tom delu imamo sreće da nemamo zamenu komunalne infrastrukture u smislu vodovoda i kanalizacije, sve je to u dobrom stanju. Uređenje prostora prema pijaci podrazumeva i drvored koji je nedostaje ovom delu banje i koji će biti na širem trotoaru Nemanjine ulice. Planirano je da i ovi radovi budu završeni do 5. jula.